A branila je kad je ušla Zorica Marković i Ana Ćurčić, sele su dvorište te su tom prilikom počele priču Zvezdanu Slavniću i sinoćnim nominacijama. Pop se dovoljno, rekla je Zorica. Ma znam, ali ja ti govorim o sebi, moram da se okrenem sebi, rekla je Ana. Ja ti to i pričam i razumim da ti nemaš potrebu da pričaš sa njim, rekla je Zorica. Nemam uopšte, imala sam kad sam ušla, sinoć sam namjerno sela preko puta, skupila sam snage, gledala ih i ništa. Ja ne znam kako to da ti objasnim uopšte, rekla je Ana. Krenuo je da viče, da se deri, da je traži, nakon toga je donela supu. Jadno, ti si kao čovjek prišla, ja te razumijem i kapiram, nek priča ko šta hoće, rekla je Zorica. Šta je danas ljudski i kako za koga, to je pitanje, dodala je Ana. Bio je top, on je cijelu peticu sam nju pratio, rekla je Zorica. To je njoj rekao, a sve ispratio je. Pratio je dok sam ja išla na posao, komentarisali smo zadrugu zajedno. Mogu da pričam sa Markom Markovićem, baš je lepo rekao, sve mi se dopada kod njega, ima i ponašanje sve. Rekla je Ana. Miljana je rekla istinu, iako je bio onaj snimak i sve, rekla je Zorica. Situacija je jako napeta, Filip Bilal čak i on može da odreaguje za neke stvari, ovaj dečko ima pravo da kaže, prvi dan je ovdje skočio na Kristijana, rekla je Zorica. Vidi ovdje klasična konfrontacija cara Bilala, Maje i Alex, rekla je Ana. Ja u šoku sinoć kad je ustala da nominuju kao na tebe, onda car priča kako igram reality, rekla je Zorica. Jel veruješ ti u to? Ja ga zovem u neznanju, pomogla mu, ma neću ni da pričam, samo kažem, hvala mu. Ja sam ispala kontradiktorna, meni Aleksandra kad sam ušla nije bila prioritetna, a ona se uplašila kad je prišao. Ja jesam zbog nje plakala, imala haos, rekla je Ana. Sprema osvetu za Aleks Nikolić, Jana joj neće oprostiti izdaju, uništile pred milionima u dva poteza.